dobili, a? Četiri, dva. Dakle, ne. Četiri, ne. Četiri, dva. Da, da, četiri, nula, četiri, nula. U Boljevci, u, da. Posavac, tišno. Ne vide gol. Propustio si gol. A zato ste vi tu i snimili. E, a došao sam minut pre gola. Ne to je! Ne to je!
Kad si me zvao? A možda mi isključen zvuk. Došao sad pre oko 5-6 minuta. A nisi ni snimio gol? Jesam, srećom jesam. Još Vesna se mislila da dođe, ja je ubedio da je hladno da ne dođe. Mi smo sinoć otišli do Bika, na kratko. Znači ja sam tanko bio onako obučen, ali ja sam znao da je ovde hladno. To je. Ne, danas je topli dan. Ali jeste, ali ovde nadi. Što ovde gore? Ne, ja je. Tu si. Leđa, pilju! Znažem ja miri da dođemo na poluvreme. Da odgledamo. 40 minuta idemo od kuće. A peš? Ne. Ne. A, kolio boj, ja sam pošao od kuće u 5:15, stigao sam u 6:05 ovde. Pa, ceo most je zakrčen, ceo ovaj prekvade most. Da? Znači, to ne može da se popneš na most, to je haos. I ceo, sve tri trake na mostu zakrčene, skroz. Da. I posle kad se spustiš ovamo, kad isto tako. Pa mlađe igra, levo. Pa mlađe igra nekog lažnog levog beka, ne znam ja. Leđa! Tako. Odakle Protić dao gol? Da ode, boga mi se jedno 20-25 metara. Ozmijem. A, odbitak. U sredini je odbitak. Ne, u vazu. U vazu? Pa malte ne, kao da je lobovo golmana, ajde, tako kaže, pala lopta. Jeste, došao šest. Pa tačnije, 5 minuta sam da kasnim. Mi danas bili na sahrani gore na ovom... Lešće? Ne na Lešće, nego na... Nije kao Đerica, bre, nego Mokorluško groblje. Ja? Vesni brat od ujaka umro. Pa danas bila sahrana. Pa bio bolestan. Pa ne vidio ga bio u bolnici tu, u prvu domu, pa u bolnici. Eno je, pakuje se. Da, pravo s posla. Gore!
mali opasan, ovaj desni bek. Opasan. Onda kad sam i u odbrani. Kad su igrali protiv, on je dao taj prvi gol. Opasan. City Sport. I sad u Boljevcima igrao. Utakmicu igrao to. U Boljevcima igrao. Četvorka, Agbaba je istrčao naš gol. Pa dobro, on trči. I Radilica. Postoji kad tako je to. To je ta neka rodbina Vesnina s kojoj se baš mi nešto ne vidimo, nije se ovde u Beogradu, ali se baš nešto i ne vidio od kad je Ujak umro. Nekako nismo, ono smo se ranije nekako i vidjeli, sad ne. I danas pričamo to. Da, i danas pričamo to i ovaj, taj sad drugi Vesnin brat od Ujaka, pošto je uvijek imao dva braka, ovaj što umre iz prvog braka, ovaj iz drugog braka. Ovaj sin. I pričamo nešto da Filipov auto i sve, kaže, koji auto kupio? I onda reče, kaže, da li njegov kum ili najbolji drugar, ne znam, drži BMW-ov servis u Mladenovcu, čuveni servis Stevanović u Mladenovcu, BMW-ov. Pa kaže, što, kaže, mi niste rekli da je uzao, kaže, da ide tamo, kaže, ne bi platio ništa, ni servis, ni diagnostiku, kaže, sve bi džabe mu radio. Pa, rekao je, ko bi znao. Uradio je servis. Uradio je servis, jedino je sad ostalo ovo, to što mu javlja tu grešku za pritisak goriva, to još mora da se sredi. E, to ćemo sad kod ovoga da odvezemo da mu on to... To može biti regulator, to može biti boš pumpa. Najverovatnije je pumpa visoko pritiska. Centar je regla! Ali to će ovaj da mu sredi po povoljnoj ceni, ako bude to. Ćemo da vidimo. Dobro, Andro! Ali eto, čovjek se ne seti da tako pitaš nekoga. Ali ni na kraj pameti. Šta da pitaš, mislim da... Ono je ni na kraj pameti, mi ne bi bilo da on da. Zna nekoga, što kaže. Mada dobro, on se bavi isto to nekom limarijom i farbanjem kola i šta ja znam, znaš, ali... Nije mi ni na kraj pameti bio on da ga zovemo, da ga pitamo. Maks ponovo kapitan. Je Maks? A možda je Maks zato što nije Bože, znači je Boža kapitan. Da, Boža je... Filip je dao, da, Boža je tamo. A, Filip je dao Boži traku. Daj mu, daj! Kurvu! Ne znam, pošto nema ni Boža, da. On se žali na koleno. On se još i prošle utakmice žali na... On se i prošle utakmice žali na koleno. Ne, on se vata za Asilovu. Za petu ili Asilovu.
Donji deo skroz. Kad radiš bez protiča? Juče sam stavio kupus. Tačno je stala, znači, ostala je jedna četvrtina glavice, nije stala obure. Ja sam sekao. Jednu samo glavicu sam isekao. Samo poslednju glavicu sam isekao da onako na vrhu, da je zaglavi. I od te glavice četvrt nije stalo. Halo. Evo. A pa, jest onako. 1-0 Sinti dao gol. Ne, iz šuta. E pa, ćuti, bolje što nisi, znaš kakva je gužva bila, ja sam tek u 6:05 stigao. Znači, nisi mogao da se popneš na most, a na mostu sve tri trake zakrstene. Znači, bukvalno je to koliko sam putovao, 40 minuta sam putovao do Adu. Znači, katastrofa. Da? Nisam. Otkud ja znam koji mi je broj. Znači, vidjet ćemo. Pa dobro, vidjet ćemo. Evo, pozdravljujete Marković. A Marković, pa evo dođeš. Na poluvreme. Da, samo na poluvreme su došli. Pa ja preuzimam odgovornost, ja sam ti rekao. Dobro. Pozdravljam vas. Eto, sad sam ja kriv što ona nije došla. Jel tako? Sad popizdala. Ja zato što znam da će da kuka da je hladno. Nije za sedenje. Pa to, ne možda sedi, a... Vratio se Vujica. Šta? Ali se vratio Vujica, jesli? Pa tu je, ali... Šta je sad Filip? Filip. Dalo ću zakapću. Filip. Kako bi rekli po tablici. Da. Thank you.
Bravo, ne nam vrać. Pa zavrći te! Bravo, odmah bre! Dao sam. Kulke, evo se. Jesi vidio golove iz protiv Posavca? Nisam. Nisi gledao? Nisam ni vidio, ni da mi je... Kakav su lopovski gol dali Filip i Max? Koji? Slobodnjaka. Prvi Maxov ili... Drugi, iz Slobodnjaka. Sudija nije svirao na njegov znak. Isto je Filip i Max pored lopte. Pa još malo tamo da je ova šestica njihova, pa još tamo unutra. I kaže Filip, kaže Max pita, ili kaže, je li ovaj dao znak? Ono je rekao kao na njegov znak. Kaže Filip nije. Max uzme loptu i šutnu i na gol. Ovi se nisu ni namestili, Viku doma svoji, ono namešta živi zid. Bliže. Nije digao nogu. Jednu nogu digao. Pa ga zakačio. Zakačio ga. Koliko je blizu Johna. Da. Thank you.
ovo je bila čista lopta. Čista lopta bila. Bacuje loptu kad je uhvatio. On glup, jebote. Nije on, ne, nije on video. Je sudio, nije video. Niti je uvatio, ni da je izbacio loptu. Da. Ništa nije video. U petu liniji pozadnje. Pet, da. Tri stopera i dva. To sve u sredini, Mlađa igra beka. Da, Mlađa, Gala i Pilja i ovaj mali igraju stopera. Pilja igra stopera. Da, da, Pilja, Gala i ovaj mali. Evo ga Đuk. Da, da, da. Gala. Ajde, igra bek. Pa moramo da trči. Pa možda trči, ali... ova dvojka mu ono to prolazi. Mislim, prolazi.
i strčava. Mali fudbal, samo što da bude mali veliki fudbal. Nebo i zemlja. Trčanje zbog svega. Pa udari ga, brate! Ajmo, ajmo gore, gore, gore! Sruši to jedno! Može. Tako je! Naruči televize, da. Izbacili ni današnji rezultat. Njihov. Lige. No. Pa ne znam, jesu igrali opa danas? Jesu igrali svi danas? Pa ne znam, ne znam. Jel ovo je, ovo sam, ja shvatio da su ovo tražili ovi naši da se igra danas? Samo. Da nije, da kažem, regularno bilo. Ajde, Beli! Pa korneri! Pa korneri! Kako može da bude? Korner od njegovog njihovog igrača. Kolen. Ja mislim da su samo oni igraju danas, da ne igra se kolo danas. Zato što gledam, nema, nisu dali ni raspored, ni ligu, ništa nisu dali. Znaš, obično četvrtkom izađe.
Da, da, svi igraju 12. Svi 12. igraju. 12. Subota, pola dva. Da, da, svi 12. u pola dva. A ne, imaju i 13. I 12. i 13. I subota i nedelja. A da, nama je nebitno, ako pobedimo... Ostajemo peti. Peti smo po peti. A bili predzadnji. Imali su skor 1-0-4. Taj skor su imali na početku. Šutira. Lepo, lepo. Da au sudija gleda glavnog sudiju šta će da pokaže. Ne razumem. I tek kad je on pokazao, ne i on Nikola Savić od njih. A... Da.